Poštovani gledalci, dobar dan, gledate kanal Glasa javnosti. Do sad smo u serijalu imali 4 emisije, ovo je peta. Imali smo Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovini, Crnu Goru, Srbiju i Makedoniju. Danas ćemo u petoj i poslednjoj emisiji serijala govoriti o Kosovu i Metohiji i NATO bombardovanju 99. godine. A sa mnom su u studiju general potpukovnik Jovan Milanović. Dobar dan i dobrodošli. Posebno nam je často što ste nam vi danas gost na ovu temu. Dobar dan. I moj kolega Aleksandar Mihajlović, penzionisani pukovnik. Kako, dobar dan i kako ste? Mi smo ovde domaći. Udarnički. Udarnički. Dobro, pa evo, mislim, ajde... Što samo da vam se zahvalim na pozivu i evo, bit ću kooperativan u meri koliko mi profesija dozvoljava i onoliko koliko to može zadovolji vaši gledaoci, odnosno naše gledaoci, da kažem. Još jednom, hvala puno. Dobro, ja moram da pođem od ovoga, prosto ne mogu da odolim da ste vi u svetskoj štampi bili u jednom momentu srpski James Bond, jer ste imali obaveštene podatke NATO-a, koji će ciljevi u Srbiji, koliko sam razumela, biti bombardovani svevremeno. I kako se postaje u stvari tako važan obaveštajac? Pa važan obaveštajac postajete onako kako zaslužite sa onim čime ste doprinili državi. Znači, možete biti običan, možete biti prosečan i tako dalje, ali važan obaveštajac se rađa da kažem geostrategijski ambijent, odnosno u kom okolnosti, izvinjavam se, u kojim se u okolnostima dešava, se nalazi zemlja, znači u geopolitičkom smislu, i ona u tom smislu se i traže ljudi ili lica koja imaju kapacitete, kad govorim kapacitete, mislim u opštem smislu, da mogu da odgovore zadacima koji se postavljaju. Ja sam imao diplomatsko iskustvo u trajanju od 4 godine u periodu 1986-90. Bio sam legalni, da kažem, to ACA zna, znači izabrani vojni izaslanik. Stručno se to kaže tako, znači vojni, vazduhoplovni i pomorski zaslanik, što znači zastupaš sve vidove. U to vreme smo naravno bili Velika Jugoslavija, imali smo i mornaricu i tako dalje. I u tom periodu sam, znači, upućen bio u diplomatsku službu ili za vojnog zaslanika u Alžir. Naravno, ja sam istovremeno imao zadatak da kažem, pod navodnicima, pokrivam celo Severnu Afriku, pre svega odnosi se na Tunis i Maroko. To je u smislu predstavljanja vojske u jednoj zemlji koja je i Maroku, odnosno ovom Tunisu, kao prijateljskoj zemlji. Što znači, nisam imao osobite zadatke da se bavim špijunažom, znači, ili obaveštenim radom, iz razloga što su to posebno Alžir, država koju smo mi zbog pomoći koje smo pružali u njihovom ratu i oslobađanju od Francuske, bili prekinuli čak i diplomatske odnose. Odnosno, Francuska je našla je, odnosno negdje na prilazu Alžirskoj obali, otkrila je jedan brod sa naoružanjem i koji je bio upućen alžirskim borcima, i to je bio jedan od razloga zbog čega je Francuska, znači, prekinula sa nama diplomatske odnose. Ali ja sam imao nešto drugo u kontekstu toga, znači imao sam vojno-ekonomsku saradnju, školovanja, lečenja i tako dalje, tako dalje. To je sve bilo na najvišem nivou prijateljskih odnosa dve države. Ja sam bio tada imao sreću da u jednom takvom ambijentu, da kažem, geostrateškom, političkom, da na tenane izučim zanat u tom smislu. Ali istovremeno ja sam imao i obavezu da pratim američku šestu flotu, koja je tada bila vrlo moćna, kao i danas, u Mediteranu, znači, i južno krilo NATO. Tako da sam imao
Znači, ovako na neobičnim okolnostima imao sam mogućnosti da i da spoznam i da naučim i da odradim poslove koji su bili predamnom postavljeni. I u odnosu na sve ono što sam imao obaveze prema Alžiru, a i ono sve drugo što sam imao obaveze u kontekstu obaveštenog rada. Nakon povratka tokom 90. Ja sam praktično uleteo u raspad Jugoslavije, tako da kažem. Odnosno, Jugoslavija se već početkom 91. znači počela je da se ljulja i počeli su onda ratovi na, odnosno sukobi etnički i nacionalni, kako god hoćete, na teritoriji Francuske i Slovenije, odnosno Slovenije i Hrvatske, a potom naravno preneto je posle toga i na ostala područja. I raspoređen sam na na jednu vrlo izrazito važnu dužnost ili radno mesto u generalštabu. To je načelnik jednog sektora za geostrategijske analize i procene. Naravno, ja sam odatle i otišao u Alžir. Sada sam se vratio ponovo sa mnogo više iskustva, mnogo više znanja i tako dalje. Tako da sam proveo tu 91. drugu i treću. Što znači da su praktično kroz, da kažem ovako, kroz moju glavu ili moje ruke prošla sva moguća poverljiva i obaveštena dokumenta koja se ticala bezbednosti Jugoslavije, jugoslovenskog prostora i posebno ratova koji su vođeni. 94. Sam premešten za načelnika kabineta, šefa kabineta, načelnika generalštaba, tada je bio general Perišić, da bi negde krajem 94. Otprilike sazrela procena da će u neko dogledno vreme, odnosno imali smo apsolutno već i mnogo podataka koji su bili vrlo uverljivi, vrlo utvrđeni i tako dalje, znači procenjeni da će sljedeća etapa biti razbijanje, da kažem, novo formirane Savezne Republike Jugoslavije, o kojoj smo malo pre rekli, i da će u stvari komadanje Jugoslavije ići sve do razbijanja Srbije. To je bila procena koja je bila nepobitna, koja je bila vrlo uverljiva, koja je bila, znači, koja se na kraju krajeva i u vreme agresije i potvrdila u pokušaju, znači, odcepljenja Kosova i praktično uništenja cele države. Mi u to vreme nismo imali vojnog predstavnika ili vojnog atašea u Briselu, u sedištu NATO-a, što je vrlo neverovatno, vrlo prosto neobjašnjivo. Mi smo imali vojne predstavnike ili vojne ataše u afričkim zemljama sa kojima nismo imali mnogo nekih naročitih razloga, osim što su to bile nesvrstane prijateljske zemlje u periodu još dok je Tito bio živ. NATO je bio apsolutno nepokriven, znači apsolutno, pri čemu još su uvedene sve moguće sankcije, pa i diplomatske, tako da je diplomatski prag spušten na nivou u ambasadi i u misiji pri Evropskoj uniji na nivou prvog sekretara. To su ljudi koji po svim mogućim diplomatskim pravilima nemaju ni mogućnosti za kontakte na nekom višem nivou da bi eventualno došli do informacija. Odluka je pala na najvišem nivou, državnom i vojnom, da da to budem ja. I da treba hitno, bez ikakve pripreme, da onoliko koliko je tehnički neophodno za dokumentaciju, pasoš i ostalo, i da da idem za Brisel. Naravno, pokušaj da idem kao oficir je neuspeo, Belgija to nije dozvoljavala zbog ovih diplomatskih sankcija, a onda je nađeno rešenje da budem ugrađen, to se tako kaže, da budem ugrađen kao civil ispred Ministarstva inostranih poslova u našu misiju ili ambasadu, ako hoćete, da kažem, radi razumevanja pri Evropskoj uniji. Evropska unija nema taj mehanizam sprečavanja koga ćete vi poslati, to je vaš problem, znači koji rang i tako dalje, tako da sam ja početkom januara 95. godine već bio u Briselu na funkciji ministra savjetnika ili po diplomatskoj presijansi ili rangu zamenik ambasadora pri Europskoj uniji. Tako da sam ja skinuo uniformu, otišao sam tamo
što kažu narodna pesma, ko siroče bez igde ikoga, ne poznavajući bilo koga, nikada tamo u tom ambijentu nisam bio. Znači, međutim, shvatio sam da pitanje, kad mi je rečeno da li razumeš gde ideš i zašto ideš, rekao sam da razumem. Da li znaš iskušenja koja te čekaju, kažem, znam. Da li si spreman za kartu u jednom pravcu, to znači da možda se ne vratiš. Naravno, bez razmišljanja sam zaista rekao da. Na kraju ja sam položio zakletvu ne da paradiram sa uniformom i onim lampasima i tako dalje, već jednostavno onda kada država i bezbednost države bude ugrožena, znači prvi među prvima. Tako da sam tim bio raščistio i onda sam otišao i tako sam postao, da kažem, diplomata sa visokom diplomatskom pozicijom, ali potpuno zakamufliran, osim imena i prezimena koje ste vidjeli, da ni to im nije bilo jasno. Znači, 4 godine nisu mi otkrili ko sam ja u stvari. Nisu mi otkrili pravi identitet, da. Odnosno znači, da ste... jednostavno, ko je Jovan Milanović? I na kraju, kad je Francuz otkriven, ovo je sad mala jedna digresija, kad je Francus otkriven, na kraju kad su i planovi im propali za agresiju i tako dalje, onda su udarili u pretrage sve moguće, uključujući ko je izdao NATO, jel? I drugo, ko sam ja u stvari. I do pogrešnog su zaključka došli, ja sam se vratio otuda kao potpukovnik, pazite, koji je nekada bio pripadnik kontraobaveštajne službe, znači službe bezbednosti, koju nikad nisam bio. Možda sam bio njihova operativna, operativni interes, ali nisam pripadao toj službi zbog poslova koje sam inače radio. I da sam u nekom periodu koji su oni označili sa Rusima bio u jednoj grupi poluilegalnoj u Alžiru i pravili smo planove i projekte za specijalne i tajne službe Alžira prema Francuskoj. A vi zapravo ništa od toga niste bili? Ništa. Sve na početku sam vam rekao šta sam u stvari radio. Da, zato vas slušajte. Tako da su me vratili kao potpukovnika i nisu znali da sam još, ne sam, nego još 97. Znači u 3. godini boravka u Briselu, ja sam već bio general major. Ali naravno taj čin, taj ukaz je donet, jer sam ja otišao sa generalskog položaja, taj ukaz je donet, on je samo potpisan, zapečaćen i rečeno kad se vrati. Da, o tome se ćuti u vašem interesu u tom momentu države. Eto, tako sam. E sad, James Bond vas je zanimalo. Dakle, iz ove njihove analize francuske, razmišljao sam prvo da li su mi polaskali sa tim. U stvari ne, oni su priznali svoju nemoć. Znači, priznali su svoju nemoć. Kako moguće taj James Bond da mi se krije, tolike lepotice, tolika je pompa celom svetu, to je traje od Drugog svjetskog rata do danas u James Bondu i tako dalje. I sad kako si jedan Srbin, dobro bio je Dušan Popov taj James Bond. Da, ideja. Ali otkud sad James Bond ponovo? Meni to ne znači, ne diže mi uši, znači ne znači mi baš ništa, zato što nema ništa zajedničko u mojoj biografiji, niti u mom mentalitetu sa James Bondom. To možda vam, možda ste hteli drugačiji, neki očekivali odgovor, ali evo zašto. Prvo, u pitanjima koje ste mi postavili, podrazumeva se da su lepe žene bile tu negde. I da se bez njih ne može izvesti značajna operativna ili strategijska obaveštena akcija. Ne, ja nisam zaista imao oko sebe lepih žena. Najlepša žena je bila moja žena i stvarno je bila lepa. Smatrao sam kad sam došao tamo da taj film neće moći da se gleda, zato što su meni trebali ljudi moga ranga diplomatskog,
koji su direktno uključeni u operacije priprema agresije i ići preko žena, to znači ići posredno. Jer ne, ja sam išao direktno, ja sam išao u čelo. Znači, ja sam stvorio svoj neki, da kažem, imidž, i mentalni, i psihološki, kako god hoćete, da jednostavno nigde nisam bio naišao na zatvorena vrata. Znači, nigde. To što su oni bili naivni, što sam ja bio, ajde da kažem, superiorniji od njih, to je sad druga stvar. Ima i objašnjenje za to. Drugo, iza mene nije stajao novac. Zašto? Znači, ja sam primao svaki treći mjesec platu. Mi nismo imali novac. Znači, sankcije su bile uvedene, kurirska služba nije postojala, avioni nisu radili, znači, nije mogao biti dotura novac i novac je isplaćivan nama, meni, preko ove misije u kojoj sam bio naslonjen, kao i njima, a onda kada prikupimo konzularne prihode u Briselu, Stuttgartu, Frankfurtu i Luksemburgu. Znači, od izdavanja pasoša, overa neki i tako dalje. E, kad se prikupi novac, onda ambasada, odnosno misija, obavesti Ministarstvo inostranih poslova i ja obavestim odnosno generalštab i onda oni postignu dogovor da se na moj službeni račun uplati recimo toliko koliko ima. Jel? I onda, onda ambasada meni prebaci na moj račun. Znači, taj novac koji oni dobiju po nalogu, a onda se oni prebijaju posle ovde. Eto tako, prema tome, znači, bilo je prilike da me gazda jedno, dva puta za malo istero iz stana. Jer nisam u Jevrenje bio i kod njega nema, ako nisi platio jutro, ako ti jutro sa računa nije po automatizmu prebačen novac iz banke na njegov račun, on već u dva sata zove. Tako da, znači, nema novca, nema žena. Sve je ostalo moje. Znači, sve ostalo je bilo da. Vaše dovijanje, odnosno dakle, vaša sposobnost. Da se on unapred ogradio od pitanja budućeg. Ne, ovo je vrlo interesantno. Kako su... Sve što pričam, postoje dokazi. Ovo je vrlo interesantno. E sad, ono što hoću da vas pitam, ću ja to posle da... Ako baš hoćete da vam kažem, evo samo jedan je recimo detalj, ili na jednoj večeri u jednom restoranu srpskom je bio sam ja sa Rusima, a za drugim stolom su bili Grci. I to su bili visoko rangirani ljudi, sa nekima sam ja tamo preko poznavao i odjednom su jedni, ja sam znao naravno ko su oni, a onda su se oni zainteresirali ko sad sedi s ove strane još pored mene i domaćin, vlasnik restorana, a samo smo mi ostali, to je već i sad galame jedni, galame drugi, kao inače što je običaj naš, i u jednom trenutku prilazi vlasnik restorana i to je čuveni Aca iz Velike Plane, koji je vlasnik tog restorana, umro je. I prilazi i kaže, pitaju ovi Grci, mene kao prepoznaju, ali ko su ovi drugi? Pa rekao, viš da ga lame, rekao, i Rusi su. Kaže, može da spojimo stolove, da sedimo zajedno. Kako da ne može? I sad se mi nađemo, i oni su u dobrim odnosima, međusobnim i tako. I sad, ja sam sticao okolnosti, bila je supruga sa mnom, ja sam sticao okolnosti, seo pored jedne žene. I... Počeli smo da pričamo o Grkinje i u jednom trenutku kad je ona saznala da sam ja Srbin, otprilike zatreperile su se oči i imao sam utisak da će da se zaplače. Meni to bilo vrlo čudno, šta se sad dešava, i ja malo kažem supruzi kao nešto se nakašljem i nešto kao da podignem dole, ja kažem, ova žena koja sedi pored mene hoće nešto da zaplače, kažu pa... kaže, to ti znaš bolje, da što će da plače. I šta se u stvari desilo? Bila je nekada u Beogradu u ambasadi i rodila je dva blizanca u Narodnom frontu. I naravno, pitala me šta ja radim tu i tako dalje. Ja sam rekao da sam ministar savjetnik u našoj misiji i tako dalje. I onda smo malo tako popričali, počaskali. Ovi drugi su već bili
onako poprilično pod alkoholom i ovaj, ja sam rekao da ne interpretiram do kraja, ali u svakom slučaju sam mu rekao da mene, pošto je ona bila sekretarica ambasadora, ja sam rekao sve ono što je slaba kopija, to meni treba. Odnosno ono što ćeš da uništiš, da iseckaš, ja kažem to meni treba. A, kaže, razumela sam. E, tako da su se malo tako snabdevao. Ovaj, to je isto to bilo i bila je sekretarica ili šef kabineta jednog belgijskog visokog diplomate koje sam ja nosio ovaj, uvek cveće otprilike kao da sam na livadi seno nabrao. Ovaj, i ona je bila očarana ovaj, time i kaže, ja ništa nisam znala, kaže, da su Srbi ovakvi gentlemen i tako dalje, kaže, i pokazujem se na svog šefa, kaže, pa taj kaže, ovaj, taj ni kafu nije hteo 100 grama da donese, i tako. I onda ona isto tako mi je tu i tamo ovaj, bila pri ruci, ali sve u granicama, eto tako, neke pristojnosti i tako dalje, ali dobro, eto, to je to. Što se žena tiče. Što se žena tiče, da. A kako ste došli do obaveštenih podataka o NATO agresiji? Vidite, ovaj, veliki broj vaših kolega koji su, bilo da se radi ovaj, za bilo koji mediji, da li se radi za elektronske medije ili za štampu i tako dalje, uvek se fokusiraju na vrh i da kažem kraj obaveštene operacije, tako se mi stručno zovemo, to je znači kako si došao do dokumenata i tako dalje. Ali do tih dokumenata sam ja došao na kraju četvrte godine boravka, znači kad je već priprema, znači bila agresija već ovaj, sasvim izvesna. Ali ja sam proveo 4 godine tamo, nepune 2 meseca manje. Prema tome ja sam došao već, znači ja sam otišao polovinom januara 95. godine, znači otprilike negde nakon jedno mesec dana ovaj, sam se pokušavao snaći ovaj, gde sam, šta sam, ko je tu, kako i tako dalje, kako kontaktirati, koga naći i tako dalje. I naravno došao sam do nekih raznoraznih ovaj, nekih mogućnosti, opcija koje su mi se jednostavno otvorile. I onda sam već počeo polako da ovaj, ulazim i u kancelarije NATO-a i u razne druge institucije, u ambasadama nekih i tako dalje. Pri čemu imao sam da bi zakamuflirao sebi svoju poziciju, ovaj, moja je lažna biografija bila vrlo jednostavna. Ja sam došao iz Ministarstva inostranih poslova, znači tamo sam bio zamenik direktora jedne ovaj, uprave ili direkcije koja se bavi praćenjem vojno-političkih saveza, znači tu podrazumeva naravno i NATO i Zapadno-Europsku uniju i partnerstvo za mir i tako dalje, što jednostavno i druge zemlje imaju i šta je tu čudno, ništa nije čudno. Mi nemamo ovde vojnog atašea i ja polako pred svakim otkrivam da ja znam da NATO već imajući u vidu na sve ono što je radio u Bosni, na Republiku Srpsku i tako dalje, i da jednostavno da mi očekujemo mogućnost nekog prenošenja dejstava na našu teritoriju i tako dalje. Znači ja tu negde sebe demistifikujem, da ne bi on odjednom sad pa znaš ovo, ono i tako dalje. I na tu temu ja uglavnom znači mešam karte, ali paralelno ja idem u Evropsku uniju. Znači, ja idem u Evropsku uniju, pošto sam akreditovan tamo i sva moja dokumentacija je pri Evropskoj uniji. Znači, ovaj, ja sa NATO-om, znači, baš nemam nikakve dodirne tačke. I naravno, ja se tamo upoznajem sa raznim ljudima iz tog diplomatskog dela, znači, prisustvujem raznim nekim sastancima, onda ovaj, počeo sam da im kradem dokumenta, recimo, non-paper je svaki bio kod mene u ruci, pre nego što su ga oni usvojili, kad su bile sankcije i tako dalje. Onda idem u strukturama partnerstva za mir, to je 20 nekoliko zemalja koje imaju ambasade u Briselu, pa onda imate ambasadu pri Belgiji, to ti je negde stotinak zemalja i tako dalje i tako dalje. Ja sam se legendirao jednostavno da me ima svuda, po institutima, po međunarodnim konferencijama, baš svuda me bilo.
I tako da sam ja, ja nisam bio nepoznat, već gde god se pojavim, o, gde si, pozdravimo se i tako dalje, neki put nekoga sam zvao na ručak, neki, ne znam, neki put je bilo na piće, neki put ovako ili onako i tako dalje. Ali sam stvorio jednu, tako su oni rekli u NATO, stvorena mreža srpski špijun. Da, kažu u NATO, to je bio NATO. I sad ja sam, naravno, imao jedan krug ljudi, koji su iz svih tih struktura koji su meni bili, da kažem, bliži, sa kojima sam ja mogao otvorenije da pričam. I drugo, to su ljudi koji nisu marili za instituciju u kojoj rade. Zašto? Šta njega interesuje NATO? On je došao tu, doveo decu na školovanje, ima veliku platu, to se ne tiče bezbednosti. Uzmite jednog grčkog generala, ama baš njega briga za NATO. NATO nikad neće Grčku da brani od Turske. To je apsolutno. Znači, njima to je jasno. Kad god Amerika želi da proda veliku količinu oružja Grčkoj, ona namami Tursku na jedno dva, tri ostrva od 1000 i koliko ih ima i oni iskrcaju jedno dva, tri čamca tamo i onda podigraju im da će Turska da ih napadne i tako dalje i Grčka pukne za milijardu dolara. Oni su to znali, ali jednostavno nikad se ne zna gde je kraj. To traje i onda im oni posreduju u tom sukobu i posreduju im sve do negde do aprila meseca. U aprilu mesecu nađu tačku pomirenja, počinje turistička sezona. U novembru mesecu ih ponovo zavade. I to su radili čitavo vreme. To je toliko poznata strategija i tako dalje. Tako da sam ja, kažem vam, veoma jednostavno, da kažem, dolazio do jednog značajnih ljudi koji su radili i u NATO-u i u ovim drugim strukturama, znači u partnerstvu za mir i vojnom krilu Zapadne Evropske unije i tako dalje. I onda je bilo za mene je bilo ključno pitanje, to je kako ih rangirati. Ko su ljudi kojima možeš verovati? I drugo, ne gubiti vreme sa onima za koje eventualno dođeš do toga, ne da te slagao, nego ne zna, nego ti kaže mislim, proverit ću i tako dalje. I onda sam ja jednostavno stvorio takozvani neki olimpijski, olimpijsku neku šemu i to sam mrežu Olimpik i to sam je praktično je zajedničko ime smo je dali ja i jedan kineski general. Ona u stvari predstavlja jedan olimpijski krug, je sve ono što je u okviru NATO-a. Drugi koji je zakačen je partnerstvo za mir. Njih ima 20 nekoliko zemalja članica, u NATO-u ima 19, onda imate vojno krilo Zapadne Evropske unije, to su praktično sve zemlje koje su članice Evropske unije, imaju kao neka zajednička evropska odbrana, toga nikad ništa nije bilo, jer im Amerikanci to nisu nikad ni dali da. Oni su imali imali su oni tu instituciju, 10-15 ljudi, oficira, civila i 20 tu koji su radili nešto, mrsili, pravili neke planove, međutim nikad, kad su hteli da naprave Nemci i Francuzi Eurokorpus, kao neko jezgro budućih evropskih snaga, i to formirali u Strasburu, Amerikanci su ih zavadili. Oko toga ko će da, ne da Francuz da mu komanduje njegovim snagama, Nemac. I tako dalje. I onda naravno tu su vojni atašeji pri ambasadama i onda imate posle toga veliki broj instituta geopolitičkih ovakvih onakvih koji se bave strategijskim pitanjima. Tamo možete da idete kako hoćete, prijavite se, platite kotizaciju, oni vam pošalju poziv da ima tad i tada tako i takva neka rasprava i tako dalje. Sve su to elita. Naravno, naznačiti da ručak košta toliko. Da. I onda naravno dođeš u pauzi, nađeš žrtvu s kim ćeš sesti i počinješ. Eto, to je što se toga tiče. Tako da, evo, na taj način sam ja napravio jedno, otprilike, više desetina ljudi na koje sam mogao imati oslonac i na koji način kontaktirati. Mrežu kontakata upravo. Mreža, da. Znači, zato su oni i rekli da mreža srpskih špijuna
Nisto se špijuni, ali kontakti i tu se prikrije onaj oni, pravi. Svi oni su špijuni, jesi mene. Zašto? To je, mislim da dugujem objašnjenje, zato jer obaveštajac sam ja koji radim za moju zemlju. Svi koji rade za mene su špijuni. Su špijuni za račun moje zemlje preko mene. Znači, tu ali je, zato je za njih špijun? Za njih je špijun. Za njih je izdajnik. Za njih je izdajnik. Ne, ne. Naš obaveštajac je za druge špijun neke druge zemlje. Pa dobro, u redu. Ja sam kao što govorim. Su oni za naš špijuni, da, da. Tako sam i za njih. Ne, ali ne. Ja nisam špijun zato što ja nikakve informacije nisam davao za interes, za bezbednost njihove zemlje. Znači, nisam, ja sam jednostavno diplomata koji je jednostavno, koji ih je nadmudrio, je jednostavno inteligentniji od njih i oni nisu imali razloga mnogo da se čuvaju. Ja ponovo sad vraćam ovo, zašto je jednostavno, ne pojednostavljujem ja u toj meri da je to bilo lagano kako se vreme približavalo, 98. godine, vreme, znači, pripreme za agresije, to je sve bilo jako teško, znači, to su frekventno, svakodnevno su određene odluke donošene različitim nivoima, znači, tako da je tu si morao biti stalno u fokusu zbivanja, znati stalno šta je juče bilo, šta je predviđeno preksutra, koji nivo saveta se održava, koje odluke se očekuju, gde se vrše konsultacije i tako dalje. Ali kažem, pitati Grka za primer ili ne znam, druge za nešto, on nema osjećaj da je odao tajnu za račun svoje zemlje. Znači, da, zato što u stvari da, to je ovo što tako, ste pričali. Da, da. Znači on je tu došao 4 godine, možda i više, on će tu zaraditi pare dobre, jer su velike plate i mnogo toga privilegija ima radno vreme koje ne u Grčkoj ili u Španiji ili u Italiji ne radi od jutra do sutra, nego dođe činovnički ujutru u 7 sati, u 5, pola 8, u 5 sati ode, ide na tenis i tako dalje. Da, ima privilegije koje inače Ima sve privilegije. Da. Ima sve privilegije. Evo, sad ću da vas odmah... Da li sam vam odgovorio na... Jeste, naravno i hvala vam, to je bilo onako... Hoću Atu da pitam, pošto vi ste prošli Vukovar i Sloveniju, gde vas je zatekla NATO agresija i gde ste bili i da li je jedinica u kojoj ste bili spremni bila za tako? Pa, tačno, 1991. i 1992. sam bio učesnik, akter u Sloveniji i Hrvatskoj. Ovo 1999. me opet zadesilo da budem akter. Tada sam bio u ratnoj mornarici, u komandi ratne mornarice, pomoćnik za kopnenu vojsku i u tom momentu bombardovanja sve vreme na albanskoj granici. Dakle, ta jedinica kojom sam ja na neki način rukovodio, kopnena vojska, ne jedinica, nego to je mnogo jedinica, od pešadije, artiljerije, inženjerije i tako dalje, i tako dalje. Razni rodovi su imali kompleksne zadatke. Ipak je ta ratna mornarica kao i njena komanda, kao strategijska komanda, zahvatala kompletno naše primorje, bila odgovorna za zaštitu, ali i granice prema Albaniji i prema Hrvatskoj. Sve negde dubine gore do Cetinja. Dakle, to je jedna široka zona, široki pojas bio i ono što je bilo najgore po proceni našoj, a verovatno i obaveštajni tih koji su imali neke namere da nas napadnu, postojale su dve lepe lokacije za desante. Mi smo upravo na tu temu se dobro pripremali. Da li smo bili spremni? Jesmo. Imali smo neposredno pre toga i glavnu inspekciju narodne odbrane. To, gospodin general, zna šta znači tete i stresu i svih džakova, da ne kažem drugačije, mi smo dobili 5-0-0. Dakle, mi smo bili odlično spremni za nešto tako, već su se naslućivali podaci, već se dobila neke informacije i kad je to buknulo, dole je buknulo, malte nisto vremno kad i drugde, s tim da su preko većih mesta probijali zvučne zidove, nisu bombardovali. To je za mnoge značilo da je bombardovanje, tada su se lomila stakla, to je su tako puca ko da, ne znaš da li su bombe, ali to su ono nazvučni loci bombarderi kad probije zvučni zid, to je takav efekat.
To je u nekom trenutku, izvini, nekom trenutku psihički teže nego samo bombardovanje. Tada su imali da su se neki slomili, upravo to je bilo, zato što je neizvesnost. Da. Nije bombardovanje, a jeste efekat. I onda tu da. Se neki nisu snašli ko se nije psihički pripremio, posebno među civilima koji nisu ni sanjali da može u jednoj takvoj državi da dođe do nekog velikog rata i velike agresije. I sa njima je onda bilo više zdravstvenih problema i onih sindroma post ratnih događanja nego što je bilo sa neposrednim učesnicima. Da, vjetnamski sindrom. Da. Da. Tako da evo, bio sam u ratnoj mornarici sve vreme na albanskoj granici i mogu da kažem da i mi imamo obaveštajne neke uloge tamo. Ispričat ću, nije to uloga obaveštajca i zato ću ja poslije imati jedno pitanje za gospodina generala, jer mnogi misle, on je delimično rekao sam, da je obaveštajac, a nešto se dogodilo, dobio si neku informaciju i ti si sada obaveštajac. Dobiti informaciju koja je od ključnog značaja, vitalnog značaja za državu, da. Podrazumeva prvo da znaš šta možda bude od vitalnog značaja, drugo, velike rizike. Pa evo sad kad smo slušali generala, ja sam imao... Ali to su strahovito velike rizici. Zato je bilo na početku, da li si ti spreman, karta u jednom pravcu, možda se desi to, možda imaš i u drugom naravno, pravcu. Ako vas otkrije. Ali da li si spreman, nama takav treba. Ko nije da to spreman, on se plaši, onda će on igrati ili dvostruku igru, ili neće uraditi zbog čega se šalje. Dakle, to su strahovito velike. I kažem, evo, pitaj mi to. Ali evo, recimo, koje obavještajne podatke smo mi prikupili? Evo, konkretno, recimo ja, a onda kasnije ću da kažem neke druge, da ćete se svi iznenaditi i to će biti možda za našu javnost ekskluzivna informacija. Da. Ali, pošto sam ja bio na albanskoj granici, tamo je bila najjača jedinica za koju sam bio nadležan, recimo jedna motorizovana brigada, a 83. iz Bara, koja je bila na samoj granici, da. Izuzetno imala dobro organizovanu komandu, koja je imala situaciju u rukama, koja je dobro pripremila, ali kao neko koji iz starije komande sam bio njima nispomoći. I jednom kad je pala magla, ja sam, zahvaljujući tome da sam bio u komandi, dobio neke pasivne uređaje, i popio sam se na jedan istureni deo gde ne bih mogao da je bilo vidno i tako dalje, bez obzira da li je noć ili dan, ali je bila magla i sa tim pasivnim uređajima ja sam mogu da posmatram dobar deo mora. I vidio sam 7 brodova, pozvao sam operativni centar, javio se jedan tada kapetan vojnog broda, kasnije bio i kontradmiral, i rekao sam ja vidim neke brodove i tako, kaže ništa, vidim preko tih uređaja. Ma to su vjerojatno ribarski brodovi sada i riba se u mutnom lovi. I ja počnem da mu opisujem brodove. Kad sam došao do opisa 3. broda po redu, on je jedan put u nekoj pola rečenci je zastao i progutao knedlu i počeo da štuca. Šta je? Pa to je, kaže, iz, aj sad da ne pogrešim, iz koje američke flote, da li 6. ili 7. bila, ali, kaže, pa nije valjda da se sprema. I oni su jednostavno razvili formaciju, svi 7 brodova se razvilo, u spremnosti, otprilike orijentisano negde prema velikoj plaži. To je bila jedna od lokacija. 2 sata je trajala ta nervoza i njih i nas ispipivanje živaca. Mi nismo reagovali, oni su očekivali da vide šta ćemo i kako da reagujemo, ali su znali da smo mi zaprečili i more i kopno. Dakle, mi smo imali i podvodne mine i plutajuće mine i nad površinom i ispod površine, ali i velika plaža je bila u dobrom delu pokrivena minama koje su bile u pesku. I to ne običnim minama, to je trebalo dovlačiti specijalnim vozilima. I jednostavno, posle 2 sata igranja sa živcima, razmišljenja, uočili su da smo hladnokrvni, da ne reagujemo, znači ništa ih panika ne hvata, a oni su spremni bili na vreme za eventualne iznenađenja, oni su svili kolonu i pokupili se. Da. Dakle, to je bila jedna od Oni su imali sonar, one koji inače detektuju minsko polje u predelu, znači priobalnom, i naravno kad su naišli, čim su im prvi put... I shvatili su da nisu prazne signali, priče, da. Prvi stigli, signali da, su, koji su im došli da je sve to zaprečeno i da će jednostavno to biti, otići u vazduh sve, oni su se vratili naravno. Da. Tako. Tako da, evo to je, znači, evo to za uvod. I mogu da kažem da ta iskustva... A žene nije bilo tu gde si ti... Pa slušaj, ovo je ispalo iznerada. A inače, počelo je bombardovanje jako burno
i čak su sa nuklearnom, sa ne nuklearnom, nego sa osiromašenim uranijumom koristili municiju kod bombardovanja Žanjica na poluostrvu Luštici. Da. To je naša ekipa radila po prvi put u svetu dekontaminaciju na čelu sa pukovnikom Vladimirem Vasićem, koje sa, tu je bio u to angažovani profesor doktor Radomir Kovačević iz Beograda, ali i ekipa koju je odredila vlada Crne Gore. Jako dobri stručnjaci, ali on je direktno, neposredno, po prvi put u svetu radio na dekontaminaciji terena na određeni način koji su oni osmislili. Nećete verovati, ali kada se sve to osmirilo, njihovi NATO stručnjaci, eksperti su dolazili da ga pitaju, da im objasni kako su oni radili dekontaminaciju toga što su oni sejali. Dakle, oni su znali da seju, ali ajde sad neka koriste tuđa iskustva. I žalosno je da je posle puča 5. oktobarskog prekinuto sa praćenjem stanja. Na VMA su oni redovno praćeni, snimani i tako dalje. To bi sada u vreme kada se ponovo razmišlja o tužbama protiv NATO pakta i posljedicama i tekako služilo kao argument. Oni su, pazi, redovno su kontrolisani, svi ti koji su učestvovali u toj akciji, to je bila strakovito odgovorna akcija i strakovito je po lično zdravlje opasna akcija bila. Pazi da ti radiš na dekontaminaciji iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. To je bilo jako puno tog materijala, puno zagađene zemlje, kamena, drvenog materijala. Sve to trebalo detektovati i negde uskladišiti, skloniti da bude bezbedno po stanovništvo. Dakle, ti se neposredno izlažeš velikoj opasnosti po život. I to je praćeno, oni su snimani i tako dalje, to je prekinuto, zabranjeno, što mislim da je već bilo po naređenju NATO pakta, jer i taj puč je organizovan zbog saradnje, da, pod komandom CIA operativaca. Ono što moram da vas pitam, odnosno što mi se nemoći, to se sad slušajući Jacu i vas, obavešteni podaci koje ste imali, svojevremeno se pojavljivale su se informacije oko početka NATO bombardovanja u našim medijima, da je ono bilo planirano za ranije pa je jednom odloženo. Odnosno da je odloženo pa je onda konačno počeo odvećati. Mislim, moja uloga je u tome u suštini. Znači, 1997. Dayton je bio. Da, to. Zna se kako je završen. 96. je Milošević bio čovjek mira. I stabilnosti na Balkanu. I stabilnosti, da bome, u regionu. Sve ono što ide uz to. Da bi polako već 97. počeli da stekli su se uslovi zato što da se dalje krene u dalje rasparčavanje. Oni su tada već školovali UČK u zapadnoevropskim zemljama, u Nemačkoj, vežbali ih u stvari, Švajcarskoj, Belgiji, drugim zemljama, Austriji recimo i tako. Zatim su polako formirali vojnu strukturu. Znači, prvo su se oni pojavljivali kao neke terorističke grupe, tada ih je preimenovao posle u oslobodioce. Oslobodačko vojsko Kosova, da. Kad se Holbrook sa njima ono slikao i tako. I grli i ljubio. I grli i ljubio. I sa njihovim da. Da, oni su tada tada preimenovani u oslobodilačku vojsku. Znači, kad je sa Tačijem bio u onoj šumi i tako dalje, gde se izuvao. I praktično, znači, vršena je, naravno, politička atmosfera je stvorena bila, apsolutno, znači, i na Kosovu i šire, da se tu, da srpska policija, pre svega, da u to vreme, srpska policija vrši teror nad stanovništvom, da ubijaju, da pljačkaju, da ovo, da ono i tako dalje, da ugnjetavaju i da se polako stvaraju uslovi za pojavu humanitarne katastrofe u razmerima jednog regionalnog karaktera. I onda su počeli da uslovljavaju već, naši policajci su ginuli već dole, vojska je povećavani su kontingenti vojske, to već za zapadne zemlje koje su inače imali taj koncept i tu strategiju nije odgovaralo i onda su naravno počeli da vrše pritiske raznorazne na državno i vojno rukovodstvo, uključujući što ACA zna čak i pomeranje
pomeranje prema albanskoj strani one zone od nekoliko kilometara da nemamo kao kontakt tamo, pa onda ima zona vazdušnog prostora zabranjenog leta i tako dalje. I to se već, znači, 97. krajem 97. mi smo već bili jedna zločinačka zemlja, znači, koja je sopstveno stanovništvo. Znači, stvoren je medijski jedan linč protiv vojske, protiv policije, protiv naroda srpskog dole, protiv državnog rukovodstva i tako dalje. I početkom 98. već počinje da se nazire mogućnost vojne intervencije. Tada se zove, to još zove vojna intervencija. Vojna intervencija, to u terminologiji vojnoj ili da kažem vojnoj strategiji se govori ono udari pa idi. Znači, to znači nekoliko tih, da kažem, odmazda neka koja se vrši sa nekoliko grupa aviona ili, ne znam, sa brodova i zavisno od toga gde je locirana zemlja, u našem slučaju, znači, govorimo o jednoj i drugoj, da bi jednostavno opomenuli, znači, Jugoslaviju, državni vrh da, i vojsku da oni to neće tolerisati. U toku aprila meseca pravit ću neke operativne skokove, mi to zovemo, to je zašto, kako bi ja to pričao sve do oktobra meseca, to bi me završili tek sutra ujutru. Ali ja ću kažem operativne skokove, to znači sa ključnog na ključni događaj. Znači, Amerika je bila nosilac toga i naročito je Britanija bila nosilac medijske propagande, Amerika je bila nosilac vojnog koncepta i naravno oni su brifovali članice NATO-a, neke nisu prihvatale uopšte bilo kakav koncept intervencije i tako dalje i zalagali su za to da to može mirnim putem da se reši. I to, ako sećate, išli smo čak i na odvajanje studenata i sve živo im je ponuđeno, ali sve to nije bilo zadovoljavajuće. Oni su već, Albright koja je bila državni sekretar za inostrane poslove, Marilyn Albright, ne mogu da kažem gospođa zaista, teško mi to ide preko jezika, ona je već pravila turneje po zemljama članicama NATO, pripremajući ih, u stvari, vršići pritisak u stvari na te zemlje, dokazujući na raznoraznim načinima šta se dešava u stvari na Kosovu i šta radi Jugoslavija. I onda je Milošević već postaje čovek koji nije čovek više mira, nego čovek koji jednostavno rukovodi državom i snagama koje čine zločine. Da, od mira, faktora mira i stabilnosti do balkanskog kasapina. Da, do balkanskog kasapina. Oni, pazite, oni sada u aprilu mesecu 98. godine prave šatore u okolini Skoplja za iseljavanje stanovništva. 98. u aprilu. Govori on 98. Stice okolnosti, bio sam prvih 6 godina službe u Skoplju, znači kad sam završio akademiju, i tamo postoji jedno strelište koje se zove Stenkovac. To je jedan prostor u dolini, ovako neke, ajde da kažem, neke kao rečice. Tu je to strelište i tu je garnizon Skoplje, je bio ogroman, imao je nekoliko hiljada vojnika, imao je nekoliko krupnih jedinica od oklopne brigade, pešadijsko puka i ne znam šta sve ne, PVO, jedinica vezi i tako dalje. I tu su vršene, znači vršene su ta gađanje koje su uvežbavanje vojnika i neke poligonske vežbe. E, na tom prostoru su, s obzirom da više Makedonija nije imala vojske, maltene, na tom prostoru su oni vršili, su pravili šatore. Znači, angažovali su OEPS, UNICEF i pite Boga koga, sve, i tu su pravili šator, pripremajući da jednog trenutka proglase da smo mi, da je albansko stanovništvo, osim što ih ubijamo, znači da istovremeno nema mogućnosti da opstane na tom prostoru i da mora da se seli. U stvari, seljavanje je bilo predviđeno da se albansko stanovništvo na neki način smanji broj albanskog stanovništva na Kosovu da bi moglo da bombardovanje krene. Znači, i odmazda i kažnjavanje Jugoslavije na tom prostoru, znači vojske, policije, rušenje objekata i tako dalje. I s druge strane, isto tako u Albaniji, s druge strane su pravili kampove za obuku OVK. I to se dešava u aprilu mesecu, 25. maja, ako se ne varam, ali zato ćete mi dozvoliti da vam pročitam.
znači, da vam pročitam, gde je, samo da im da li sam to donao sa sobom, jeste ovde, 25.5.1998. godine donosi se u, na samitu, samit je šefovi država. Da, samit znači, u, u ovome, u, u Portugaliji, odluka o pripremi agresije na Jugoslaviju. I kaže ovako, cilj agresije ili smisel ili kako god hoćete jeste cilj, jeste ugroženost mira na Balkanu, represalije Srba i od strane bezbednostnih snaga protiv albanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji i nužnost humanitarne intervencije NATO. Eto, to su znači četiri tačke koje su ovaj, koje su usvojene 25. maja 98. godine. E, onda ovaj, se izdaju na tom nivou državnika, izdaju se sada u, već početkom juna naređenje Savetu ministara inostranih poslova koji donose političku platformu, razrađuju znači politički deo ovaj, pripreme za agresiju. U krajem juna je donosi se dot, rad, ovaj, održava se samit ministar, načelnika generalštabova koji operacionalizuju odluku šefova država i ministara odbrane da bi negde u julu mesecu Savet NATO na nivou ambasadora koji je stalno u zasedanju predstavljen praktično koncipirao je ovaj, i snage i odluku o agresiji. Oni su onda u međuvremenu su održali jednu vežbu koja se zove Alba, ogromnih razmera, na tromeđi u prostoru, zagraničnom prostoru ovaj, južnog dela, znači odnosno Kosova i Metohije, ovaj, odnosno Srbije, zatim Albanije i Makedonije. U tom prostoru oni imaju jednu, jednu ogromnu jednu vežbu od nekoliko dana sa ogromnim vazduhoplovnim i kopnenim snagama, gde je u stvari cilj bio da se snimi prostor, geografski prostor tu gde će, gde oni nameravaju da započnu praktičnu agresiju i ulazak kopnenih snaga. U avgustu mesecu plan o agresiji je bio gotov. Znači, plan o agresiji u avgustu 1998. je bio gotov, odluke su praktično donete, međutim, u tom periodu je OVK pretrpela bila jako velike gubitke, i tu, a istovremeno su, ovaj, su imali kolektivne odmore. I onda su sačekali ovaj, taj period, još nekih 15 dana 20, 3. septembra je praktično plan bio prihvaćen i počelo se ovaj, i počelo se sa znači neposrednom pripremom za početak agresije. Plan je imao ovaj tri nivoa. Prvi je pripremni, a to je sama odluka postizanje konsensusa, što znači da na po takozvanom Vašingtonskom ugovoru o formiranju NATO u članu 5 stoji da ovaj da se jedna vojna akcija kako god da se zvala može izvesti ukoliko sve članice stave potpis da su saglasne. E sad možete zamisliti da neko pita Luksemburg da li hoće ili neće. Mislim ovako malo humoristično i smešno, ali naravno ovaj protiv je Grčka koja ne prihvata niti da učestvuje kopnenim snagama, protiv je ovaj prihvata da učestvuje sa vazduhoplovnim snagama i ne uslovljava da turska avijacija ne koristi vazdušni prostor Grčke. Ovaj Grčke. Protiv je Španija, protiv je Italija, delom Portugalija i protiv je, ne protiv, nego Nemačka nema ustavno ovlašćenje na osnovu ugovora o nakon završetka Drugog svjetskog rata. Međutim, njima su oni našli rešenje, pozivali su izbore, ovaj parlament je ovaj izabran, međutim, taj parlament je izmanipulisan, pozvali su ovaj
tog nekog budućeg predsjednika i onoga Jošku u Vašington i rekli su ili ćete obezbediti ovaj pristanak ili nećete biti niti šef, niti kancelar, niti vicekancelar. I naravno oni su pristali. Prema tome, znači, 3. septembra su radili još jednu stvar, a to je da su inscenirali, pozvali su sve ključne ljude iz NATO-a koji su u Briselu i pozvali su ključne ljude iz Partnerstva za mir i još neke koji su važni bili faktori tu u Belgiji u vojnoj strukturi, političkoj i tako dalje, Amerikanci, i prezentirali su jednu seriju karata snimljenih, naravno falsifikovanih iz njihovih bespilotnih letilica, gde su prikazali kolike su razmere, šipteri su već u Makedoniji, znači oni su već dole, kolike su razmere humanitarne katastrofe koje je Jugoslavija, odnosno jugoslovenska vojska, policijske i ove vojne snage učinile, i rekli su da je prezentirali su da je uništeno 600 nešto hiljada kuća, znači da je ubio zatim da je negde nekoliko stotina sela je uništeno 100%, neka su uništena 70-80%, neka 30% i tako dalje. Dakle, stvorili su jednu atmosferu zgražavanja i onda kažu, pa ako to stvarno tako rade, taj narod nema gde više ni da se vrati, ni da živi, ni bilo šta, uključujući ljudske žrtve, i tu su u stvari pridobili, znači, i svetsku javnost za početak agresije. Naravno, nisu imali rezoluciju Ujedinjenih nacija. Smatrali su da jedan deo članica, ove koje se protivile, između stalo rekli su da, ali rezolucija mora postojati, međunarodno pokriće, znači da, da su Ujedinjene nacije na Savetu bezbednosti donele odluku da Jugoslaviju treba kazniti zbog humanitarne katastrofe i tih zlodela i tako dalje. To naravno nisu mogli obezbediti, i onda su inscenirali takođe naravno, nažalost, učestvovali u tome Francuska i Engleska, i proglasili su jednu rezoluciju 1199 koju su falsifikovali, da je prošla kroz Savet bezbednosti, da su Rusi ne znam kako su postupili, a da Kinezi su ostali uzdržani i da je ona prošla i imaju legitimitet. Znači, međunarodno pravni legitimitet su falsifikovali. Jeste, i na taj način su praktično imali sve parametre za početak agresije. I 23. 4. septembra je praktično bilo prijavljivanje ukupnih kontingenata snaga koje će učestvovati u agresiji. 29. septembra sam ja otišao u NATO pri kraju radnog vremena, i to tamo kod te šefice kabineta opet sam odneo naramak livatskog cveća. Jeste, livatskog cveća, i kod njenog šefa pitao sam ga jel može da me primi. On je rekao šta ti je sad hitno. Nekada je bio mlad diplomata u Beogradu i zaista je bio, do kraja je bio naklonjen, da kažem, i kad god smo se vidjeli, njemu su ovako, ono što mi kažemo, curile, neću da kažem šta, kakve lepe žene u Beogradu. To ga je fasciniralo, ja kažem, tek sada vidiš Avska Darlija, a išao po moru. To je bilo vreme negde 80. godina, tu je, još je Tito bio živ, još Jugoslavija bila velika i moćna i živjela se, znate. I on kaže meni, pre toga mi je rekao da će najverovatnije biti imenovan za ambasador u Indiju. I onda ja sam, kad sam ga pitao jel mogu da dođem do njega, on ga rekao, kaže, ili ti stvarno nešto hitno? Ja kažem, jeste. Kaže, aj dođi. Ja sam došao, to je bilo negde otprilike 40 minuta pre kraja radnog vremena. I ja sam njemu rekao, slušaj, ja znam sve. Ali ja sam sa njim već, naravno, otvoreno razgovarao o agresiji. Ja znam sve i počinjem da mu brojim. Ovo znam, ono znam i tako dalje.
Pa kaže, šta ne znaš? Rekao, nisam siguran u datum početka agresije. On pogleda gore nešto, mislim, prirodnije je bilo da ja gledam u plafon gore, da li prisluškuje, da li ima bubic ili ne, ali on u svom kabinetu, zamjenik ambasadora, meni ravan, ali ne ravan samo po rangu, ali je velika faca, što kažu, i on kaže, pa to je opasno. Pa ja kažem, znam da je opasno, ali pita mene gde su mi deca. On me gleda. Ja kažem, gde su mi deca? Gde mi je ćerka i sin? On ima dve ćerke, a osjetljiv na njih toliko. Kaže, pa šta hoću da kažeš? Hoću da kažem, da li da napuštaju Beograd čoveč ili ne? On kaže, neka idu preko Atine. Ja kažem, iz Beograda ne može da krene, mora da tražim alternativne, uopšte nisam imao nameru, moja deca su živu glavu studenti, ma kakvi, ne napuštamo da nam kažu, imaju diplomatski pasoš i sve ostalo. Kad sam i ja pitao, imate potpuno legitimno pravo, dođete, ne da mi, da nama kažu da smo pobegulje kod oca, otac je izvuku vas i tako dalje, i stvarno mrdnuli nisu, išli su, kad je počela agresija, išli su 2-3 puta u gore one solitere na Vidikovcu 17. Što smo svi išli u podruma, jeste, otišli su 2 puta, nikad više nisu rekli, i rekli su, tata, mi tamo ne idemo, bolje da poginemo, a Straževica ovako, bolje da poginemo na 4. spratu, nego da se udavimo dole, da. E, baš da se udavaju ono što ne. I ja sam rekao, nemojte, imali su varijantu da idu u selo dole u Toplicu, imali su varijantu da idu u Vrnjačku banju na vikendicu, nisu iz Beograda hteli da idu za živu glavu. Eto, to ovako na neki način moj ponos na njih. I sada da završim ovu priču, i sada počinjem ja nervozno kraj radnog vremena, ja počinjem oko njega da šetam. On je naručio, već smo bio imao otvorenu flašu vina i sipo mi. Ja sam popio jednu čašu, a meni ovde to vino, on vidim zacrveneo se. I kaže, sedi čoveče, kaže, dobio sam, kaže, drugo mesto za ambasadora. Ja kažem, šta, ne ideš u Indiju? Šta ćeš, kaže, brojim krave tamo. Ko će pita mene, kaže, iz Belgije u Indiji, šta radiš? Ja kažem, pa dobro, gde ideš? Kaže, idem u Sarajevo. Rekao, što si dobio zemlju? A ja u Sarajevo bio 4 godine isto, ali u neko normalije vreme. Rekao, što si dobio državu? On kaže, pa tu se pravi karijera. A rekao, onda ćeš da napraviš. I ovo je stvarno tako bilo. I sad, u jednom trenutku, počinjem da brojim. On kaže, za 10 dana. I ja sad, 29. septembar, i meni je stalo, da li 29. se uključuje ili ne uključuje. I počinjem da brojim, on vrte glavom. Na kraju dođemo, negde tu do između 10. i 12. oktobra, i da bi on u jednom trenutku, naravno, mi smo sad popili drugu flašu vina, i sad mi uopšte, ja bar ne znam više za sebe. I ja njemu kažem, slušaj čoveče, kraj radnog vremena je. Šta te briga, kaže, kraj radnog vremena? Pa mislim, hvatit će me tu i neće me pustiti zadnjim, ko zna šta će biti. Kaže, pa kaže, ti si karijerni diplomata, kaže, zar znaš, kaže, valjda da postoji, kaže, ultimatum. Ja kažem, kakav ultimatum? Pa kaže, između 10. i 12. će biti doneta odluka o agresiji, a agresija će trajati, početi nakon nekoliko dana kada se Miloševiću ispostave uslovi. Ako ne prihvati uslove, bit ćete... Bombardovani. Da, ako prihvati uslove, onda naravno kaže ovako, ući kopnenu snagi, znaš, on meni. Rekao, dobro, sve mi jasno, ajmo, idemo i sad ustanemo, naravno, i to je ovako jedna priča koja je prosto... za neko je malo verovatno, ali ja sam je preživeo, mi nismo znali da izađemo. Postoji je 2 vrata sa elektronskim bravama da bi prošao. Znači ima svako, ima NATO, ima zrakasto ona krila, pa onda u obliku slova T. I sad svaka ta delegacija, jedna od članica NATO, ima taj pravac i onda ovo slovo T, a i onda treba da prođeš, da uđeš u deo gde policija kontroliše ulazak, pa da izađeš posle odatle, to su 2 vrata, pa u centralni hol okrugli, pa onda da izađeš napolje. E, on nije znao šifru. On nije znao šifru i prvi put je
vratio se, pa me ostavio tu u tom zatvorenom prostoru, rekao, ako me sad obmanuo, onda neće ni on dobro proći, ja ću sve pričati šta je on meni sve rekao. Prema tome ni on ne rekao, neće vidjeti Sarajevo. To sad ja razmišljam, kao za mene uteka, obojica ćemo biti žrtve. I on je otišao i samo za tu prvu šifru je ukucao i dobio je ukucao u kompjuter i dobio je kod, da, i vratio se. I tu smo izašli. Kad smo trebali izađemo na onu drugu, on je udario s glavu, kaže, ja onu drugu nisam našao. I mora je da zove šeficu kabineta koja će ga sutra odati, maltene, odnosno držati ga za ovako. Uglavnom, izašli smo mi odatle, ja sam otišao u ambasadu i obavestio, napisao informaciju. Pre toga, znači, je u Beogradu generalštab i predsjednici su znali da će u tom nekom vremenskom prostoru doći do agresije. Tada sam locirao datum da će 12. oktobra zasedati Savet NATO-a i da će doneti odluku o agresiji. Ali, ne da đavo, ja sutra dan, ja sam već počeo da obilazim druge ljude i druge kontakte da dođem do dokumentacije. Sad su meni, sve je to bilo u Beogradu poznato još od avgusta meseca kad su usvojeni planovi koje vrste ciljeva će biti gađane i mnogo detalja od toga, ali ja nisam imao ključni dokumenat, a to je, znači, za jednog obaveštajca ako u takvim uslovima, ako nemaš, ovo je opasna stvar. I naravno, ja sam tragao za tim i na kraju imao sam mnogo tih informacija, ali jednostavno sam krenuo bio i da tražim dokumenta. I naravno, jedan, drugi, treći, jedan mi je dao jedno, drugi, drugi, sve to bilo tačno, ali odem kod francuskog oficira, pozovem ga na ručak, s njim sam bio više meseci u kontaktu i on dođe i ja mu kažem. I on kaže, pa ja to nemam. Ja kažem, ti znaš ko ima. On je razmišljao, kaže, imat ćeš. To je čuveni slučaj Binevi, ja? Da. I čovjek je, a imali smo više konobara oko nas dvojice nego cela sala što je imala. Provalili su nas da smo tu, jer sam ja postao bi dobio upit od žandarmerije da li sam toga i toga dana bio tu i tu, da li je moj auto taj i taj i tako dalje. Naravno, ne možeš da lažeš kada oni snimili. Jeste, bio sam i šta vas briga što sam bio, jednostavno, ali nikako od nas do nisu pravili, ali posle toga bio jedan od tragova za njim. I on je otišao. Rastali smo se, on je otišao i našao je kolegu koji radi na samom planiranju agresije i slagao ga je, rekao je da general, on je bio šef kabineta njihovog generala, glavnog predstavnika Francuske u NATO, i traži dokument, traži plan. Naravno, ja sam bio šef kabineta i znam dobro da niko živ ne bi mu palo na pamet da proverava da načelnika generalštaba dalje traži ili nije tražio. Isterao bi ga napolje na glavačke. I lepo doneo, dao mu, došao uveče i bili smo do pola noći u mom stanu. Izobjašnjavalo mi je šta je, kako i tako dalje. Ja sam to u toku noći smo se razišli sa verovatnoćom da moguće, čak i sa scenarijom da kako će nas likvidirati. On je znao kako to radi u Francuskoj i objasnio mi je. I naravno, on je izašao, otišao svojim nekim pravcem preko ulice. Nisam znao šta mu se desilo, ali nije mu se ništa desilo. Onda sam ja ostao sa tim i razmišljajući gde ću sada. Ne smeš nikoga zvati iz ambasade, iz misije, bilo ko, da bude tu sa tobom. Supruga mi je bila u Beogradu. I odlučim se da je najbolje da izađem, pa šta god da bude. I onda sam izašao. Došao do ambasade, to je negdje 12-13 minuta. A kad sam pošao, pogledao sam se u ogledalo, apsolutno se nisam prepoznavao. Zaista. Prvo isto smo popili dve flaše vina,
To je jedna stvar, a druga stvar, nisam bio svestan uopšte samog događaja, mislim, šta se desilo, šta imam u rukama i tako dalje. I izašao sam na jednu aveniju veliku, to je uteha bila samo psihička za mene, koja ima veliki prostor, pa ako bi me tu neko napao, likvidirao, saobraćaj još uvek funkcioniše, neko bi video, ali sam uspio bezbedno da se dovučem. Sutra ujutro je to osvanulo u Beogradu. To je drugi oktobar 98. Perišić, odnosno načelnik Generalštaba, je naredio da se izvrši, pošto su svi ciljevi iz tog dokumenta se videlo da su svi ciljevi naši otkriveni. Znači, oni su snimali pre toga i sad je samo trebalo, kad počne, samo da... Da, spuste bombe, faktično. Ciljevi su im bili prvenstveno da unište radarski raketni sistem, da unište aerodrome, da unište krupna skladišta, da unište neke komande, kao što su recimo gađali Kuršumliju moju, komandno mesto gde je 11 mrtvih bilo, odmah uveče. Ali uglavnom, sve skupa, Savet NATO-a, članice 19 zemalja, su pristale da 25 ciljeva se gađaju, da to traje 96 sati i da smatraju da će Milošević kapitulirati. I posle toga će ući sa kopnenim snagama. To im je, tako su prevarili sve ostale članice. Naravno, kad su trećega, to imam datum tačan, trećega ovog oktobra, Amerikanci su izvršili poslednju verifikaciju pozicije ciljeva i videli su, tako piše, simbolično pomeranje. To je ovde Mont preneo, srpska veza komandanta Binela radila u Alžiru i tako dalje. I to je Mont preneo i međutim ponovili su to 7. 8. Oktobra i tada je već bilo odmah naređeno da se sve diversifikuje, sve da se razmesti na drugim pozicijama i kad su oni izvršili novo izviđenje, nigde ništa. I onda je nastala panika. Panika. To je bio ključ priče, odlaganje da se dobije vreme, da se drugo premesti izmesti. Kraj tu je priče i onda je naravno nemogućnost da se realizuje agresija, onda za 12. zakazana donošnje odluke, od toga nema ništa, onda oni odlučuju da dođu u Beograd i da traže rešenje, pravići se ludi da oni ko ne znaju, nego eto došli su dobronamerni, došli, ajde da vidimo da li može da postignemo neko rešenje, da se prevaziđe kriza, evo tam, tandera, mandera, i naravno predložili su da se neke jedinice naše, da smanji, povuku neke jedinice sa Kosova, da smanji neki kontingent policije i da dođu posmatrači na čelu sa Vokerom, ovim zločincem. Tu je uglavnom najveća podvala koja je prihvaćena, jer je Račak njegovo delo i naravno njega i Šarpinga, da, i početak agresije u proleće, tako da 12. na 13. su se vratili praznih šaka u Brisel, čekali su ih ambasadari, ceo dan su jeli kekseve i sendviče čekajući od ujutro 10 do 1 noću da se vrate. Kad su se vratili, jednostavno su obavestili šta su potpisali. I naravno, to su bile još dva neka termina, to je bio 17. i 27. 17. da dođu u Beograd, da vide da li taj dogovor ispunjen. Istovremeno mi šaljemo naše posmatrače na njihove aerodrome, njihovi posmatrači dolaze na naše aerodrome, to znači da avijacija ne sme da se podiže. To su mere poverenja, da kažem. I 27. poslednja verifikacija i 27. su ugašeni motori, znači i prestala je opasnost od agresije, a posle ostalo, znate kako je Račak insceniran kao povod. Ako vam to treba, mogu vam pričati. Da, to posle, hoćete vi, a co? Da. A evo, tamo da... To je, prema tome, znači, šta je ključno u svemu ovome, a to je da je
agresija. Znači, moja posljednja rečenica iz Brisela 27. je bila da je agresija izbjegnuta, da opasnost nije prošla. Vaša posljednja rečenica. Posljednja rečenica, ja to imam. I da, inače agresija u tom momentu jeste izbjegnuta, ali opasnost. Da, ona je sad izbjegnuta, znači izbjegnuta, tad bi nas uništili. Oni su proimali, nazivali su to u internim krugovima, zvali su tu operaciju, operacija je strategijskog karaktera, znači kad jednu zemlju napadne celu, znači zvala se Balkanska zima. Znači, tada su smatrali da će Srbiju baciti na kolena, uništiti vojsku, znači, apsolutno, ući sa jednim delom kopnenih snaga, znači, zatim pripremiti uslove za kapitulaciju i okupaciju. Da, faktički oni bi nas potpuno... Tako, uništili bi energetski sistem, uništili bi skladišta, sva ona rafinerije i tako dalje, to je... I vjerojatno je bilo izvršena i kopnena invazija. Da, sad, to su četiri faze, i to da vam kažem. Znači, prva i druga faza su podrazumevale 16 ciljeva od ovih 25. To su radarski sistemi i ovo sve što predstavlja opasnost za njihovu avijaciju. Znači, to je 16 ciljeva. Ako za 24 sata Milošević ne bude pristao na uslove koje oni diktiraju, oni će nastaviti još sa 9 ciljeva. I to time smatraju sa 25 ciljeva da će završiti. To je sve skupa trebalo traje 96 sati. Tako su obećali celom NATO-u, Amerikanci. Da će za 96 sati metodom Blitzkriga, da će to biti spektakl. Bukvalno su nazivali spektakl i da će to biti forma Blitzkriga i da će jednostavno nakon 96 sati, to je 4 dana, ili koliko to dođe? Da, dobro da, ste... Jeste, pa da, 4 dana, da 96 sati Jugoslavija biti na kolenima. To je to. Da, taj prvi plan je ometen, očigledno. Da, taj plan je apsolutno nestao iz njihovih glava, niti kao opcija, kao mogućnost, ali su oni od tog plana nisu odustali ni u proleće. Tražili su povoljan trenutak. A sad ću da vam pročitam sljedeće. Kaže ovako. Wesley Clark kaže i u svojim memoarima i u BBC-ovom jednom svjedočenju 2002. godine, kaže, vojna obaveštajna služba Savezne Republike Jugoslavije među 10 najboljih na svetu. To je to. A u memoarima na strani 458. kaže, efekat iznenađenja je bio ugrožen i veoma rano i veoma često od predaje Srbima plana kampanje oktobra 98. godine. Mogućni udari na mnoge osjetljive mete su nam bili unapred otkriveni. A ovo je šlag. Herbert McMaster, to je Trumpov savjetnik za bezbednost, koga je on smenio, u svojoj knjizi Pukotine u temelju, kaže ovako, odnosi se na agresije NATO, u podnaslovu agresije NATO na Republiku Srpsku i Srbiju. I on kaže ovako, da je NATO kampanja doživjela, moram staviti naočare, kaže da je NATO kampanja doživjela neuspjeh, jer su Srbi znali svaki naš korak u napred. Ovo je fascinantno, meni je jako zanimljivo, ovdje dođemo drugo, do... Zbog srpskih špijuna u štabu NATO, u Jadran smo bacili hiljade opasnih bombi. A znate zašto? Ne može se vratiti sa teretom. Ovdje nije izvršio zadatak, a na aerodrom ne može da se vrati sa teretom. Onda kaže, sposobnost Srba da dođu do ozbiljnih obavještajnih podataka o savezničkim operacijama uprkos tehničkoj inferiornosti dovodi u pitanje sposobnost informacijske superiornosti čak i protiv neprijatelja tako visokim sposobnostima. Jugoslovenska vlada je imala svoje špijune u samom srcu NATO. Eto,
to bi bila ovaj... To je interesantno ono što ovaj, meni se sad nameće ko neka vrsta. Mi nismo imali silu, ali smo očigledno imali inteligenciju. Da, a hoćete vam prošli mi još dva pasa. Možete. E sad ovako, analizira Mont, ovaj, izvuko je, kaže, negde iz nekog, ovaj, neke papira je dobio i tako dalje. I kaže ovako, ovaj, skratiću, kaže, informacija je dobijena od ličnog izvora generala Rondoa, to je njihov general, šef službe bezbednosti, koji je dao informaciju Mondu da odštampa, kaže, ni agenti službe za kontrašpionažu glavne direkcije spoljnu bezbednost, Direkcion General de la Secretaria Exterior, spoljna direkcija, na dužnosti u Briselu, niti bilo koja od savezničkih specijalnih službi, znači NATO-vi, NATO-vskih, kao ni služba bezbednosti NATO, nisu izgleda uspele ranije identifikovati srpskog diplomatu iz sastava jugoslovenske misije pri Europskoj uniji u Briselu, koji nije imao razloga da se interesuje za savezničku vojnu organizaciju. Šta će meni to kad sam ja pri Europskoj uniji? To mi bilo čudno. Onda kaže, izvor čiji identitet zadržan u tajnosti od strane svojih sagovornika, njihov izvor, potvrdio je prvim istražnim organima Francuskog ministarstva odbrane da je gospodin Milanović, iako isti to poriče, oficir srpskih specijalnih službi. Isti ima čin potpukovnika Kosa, koji je jedan od četiri organa administracije bezbednosti i kontraobaveštajne delatnosti Jugoslavije. Isti je prethodno radio u birovu jugoslovenski vojni ataše u Alžiru, kada su Beograd, ali i bivši SSR i Nemačka demokratska republika i nju su uključili, pružili pomoć formiranju alžirskih specijalnih službi. I onda sad kaže, ovaj, analizira sad peti sastanak sa Binelom i kaže ovako, 8. oktobra, nedelju dana nakon poslednjeg priznatog sastanka između francuskog oficira i gospodina Milanovića, komandant Binel mu je predao dva dokumenta, nije uopšte 8. nego 1. oktobra, jedan od 10 strana, drugi od 20-ak, kao i niz tabela, dopuna i tako dalje. I na kraju kaže ovako, u međuvremenu istražni organi su zaključili da je francuski oficir trebao da se sastani peti put sa svojom srpskom vezom. U periodu posle 1. oktobra, kao da su oni bar znali koliko smo mi puta sastali, u periodu posle 1. oktobra, datum 4. i posljednjeg susreta, tako oni kažu, gospodin Milanović je znao da se NATO nalazi pred novim i odlučujućim sastankom u vezi situacije na Kosovu i programiranje vazdušnih udara. Želeo je izveštaj sa tog sastanka. Sa aferom Pierre-Henri Binel, koja je omogućila da se slože činjenice, glavnim štabovima NATO je danas jasno zašto su u vremenskom periodu koji oni ne žele otkriti registrovani premeštaji ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Čudni u to vreme, 20-ak raketnih baterija zemlje-vazduh S-3 i modernih S-6 u Srbiji i na Kosovu. Njihovi vatreni položaj su bili evidentirani i ažurno praćeni. Odjedanput, bez razloga, baterije su premeštene, nestale su bez traga. Ali nije samo to, nestalo je sve. Da, ali ono što je meni interesantno, a vi... E sad, tih 20 baterija, znate šta to znači? To znači, otprilike, nekoliko stotina ljudi mrtvih i omogućavanje da se iz vazduha uništi sve. Ako nemaš raketne baterije, nemaš ništa. Žao mi je, to ne znam da smo na početku rekli, već smo se zapričali, trebalo je da nam bude gost i general pukovnik Vladimir Lazarević, pa je on zbog privatnih problema se javio pred samom. Iz porodičnih razloga, razloga. Ali bilo bi zanimljivo da smo mogli da čujemo i tu stranu priče. Pa ja sam očekivao, jer ovo su samo ovako datumi, kad je ko šta zasedao i kakve je odluke donosio. I sad pogledajte ovdje, to sad ne mora ni da snima, sve jedno. Evo kada Albrightova krstari, pa evo sami 25.5. kad se donosi odluka o agresiji, pa onda imate... Dobro, sad to nisu biti... A če, imate mi još neko pitanje, pa da vam privodimo, već smo... Hoću da vam kažem da je propraćeno sve. Da, već smo, da. Imate li još neko pitanje, mi smo već probali... Pa, da... U svakom slučaju, ova cela priča je pokazala da nije jednostavno biti obaveštajac, jer danas se prikupljaju obaveštajni podaci legalno. Danas u svim obaveštajnim strukturama postoje oni koji prate od onih koje se istražuju
štampu, stručne časopise, razne izveštaje sa raznih konferencija, sajtove, zvanične, prikupe mnogo podataka. Ali oni podaci koji su kao ovi, datumi, kad, šta, raspored, to je ono što se treba na neki drugi način da prikupi i tu se i svoja sopstvena glava stavlja u torbu. Ali zanimljivo, recimo, za ovu zonu odgovornosti ratne mornarice je istaći da smo znali da će preko te zone da prelete ogromni transporteri koji donose Apache. Dakle, pripremana je komplementarna operacija koja treba da krene sa područja Albanije i imali smo podatak da će 20 Apache da dođe. I tog dana kada smo i bili sigurni da će doleteti, mi smo rasporedili po svim okolnim visovima sa strelama po Rumi i svuda. To su helikopteri koji su tenkoubice. I znači rasporedili smo te lovce, međutim oni su dali greškom promašili maršrutu ili su bili toga svesni da ćemo tu da ih čekamo, oni su preleteli iznad same kasane u Zoganju, gde je bio granični bataljon, iznad same kasane. Dakle, da je sleto dole, prekrio bi celu kasanu, koliko je to ogromno čudo ti koji su transportni avioni, i oni su mirno došli do Albanije. E sada, sleteli su tamo, mi ne znamo gde. Ali sada pravim jedan kraći izlet za kasnije, pa se vreme plovom vraćam. Mi smo svi dobili informaciju da je u kontrolnom letu proveri jedan Apache kao pao i nisu ih upotrebljavali. Svi su pitali, ako je 20 Apache bilo, gde su? E sada pa isto. Pošto je ratna mornarica imala rezervni sastav iz Crne Gore i sa tog terena, u jednom razgovoru sa jednim ovako koji je bio ozbiljniji, sam ga pitao čime se on bavio, pričao mi je, rekao, dobro, kako si sarađivao sa susedima, sa Albancima, evo sad dozvoljavi da nas napadaju. Kaže, jasno što se tiče biznisa, strahovito sarađivo, posvećivali se porodično, mi smo izmenjali i kartice, ja njima crnogorsku, oni meni albansku, tako kad zovemo da na što jeftinije košta. Rekao, koliko imaš ti poverenje u njih? Kaže, ogromno. Da li ti možeš neke podatke da dobiješ? Evo osnovne, da ih proverimo da li ti daju iskrene podatke. Gde su baze Crvenog krsta gde izbjeglice stvarno borave, a gde je vojska? NATO pakta, možda neka druga vojska i tako dalje. I gde je sleteo taj, gde su ti helikopteri Apache? To nas zanima. Ma nije ni dva dana prošlo, on je ušao u operativnu salu, to se već događa na granici, u šumi, pa nije ni to, znači nije bilo u kasanama, otvara vrate, ja sam dobro sastanak i pokaže mi. I ja sam znao da nešto ima. I završio sam, izašao i on mi je rekao, nešto se čudno događa, sa svih strana Albanije prazna vozila, velika kamioni odlaze na tu i tu lokaciju. Kaže, tu logor gde je Crveni krst, nema veze s Crnim krstom, to su NATO snage, a taj logor, kaže, tu ima, Boga mi, blizu ukupno, oni kažu između 20 i 40 hiljada, uglavnom, vojnika sa teritorije Kosova i Metohije u ČK. Pripremi se i njih, kaže, obučavaju strani generali. A, kaže, helikopteri su ti primećeni, to Albanija nema, tu i tu. Ja gledam po karti, kažem, ne, mislim, nelogično je da su tu, da je tu taj heliodrom, ali informacija. E, to je to i to će poslije generalno da kaže da li moraju uvek da se sve informacije proveravaju. I ja sam normalno sve te podatke javio. Na njihovu nesreću napravili su veliku glupost. Oni su u bombardovanja brojnim, kada su i nasankani više puta, pa su lažne radarske sisteme gađali, pa po 36 raketa na jedno mesto gde su već uništeni, oni se čude šta, znači lažni radari su imitirani, to su mornari bili ti elektroničari super stručni za to. Oni su bombardovali na aerodromu u Podgorici i praktično uništili onu leteću eskadrilu akrobatsku. To je toliko razjarilo te pilote, to je obeleženo, to se zna, nemaju šta to da gađaju, i oni su, već su dobili informaciju oni, gde su helikopteri, gde su ovi, jednostavno na 50 metara let iznad zemlje, poleteli, našli su taj heliodrom, uništili su 19 Apache, naleteli su na taj logor i počeli su da ih bombarduju. Ovi su izleteli i misli NATO pakt i bombarde da je greška i samo su potvrdili da je tu vojska. Ršom su napravili. I tako dalje. E sada, vidite, mi smo dobili podatke, nismo imali vremena da provravamo. Odreagovalo se brzo i sprečana je kopnena operacija. Kasnio je tači da dođe tamo na tu smotru, inače bi se on zadesio. Ali je tamo, u logoru, pošto su te snage pratile i specijalne jedinice, pronađeno 14 američkih generala
U jednom podrumu se šišćurili i sprestrašili, koji su osposobljavali ove. Mogli su da budu postreljeni i da se ne zna da su uopšte bili tu. Oni su tajno boravili. Znači, penzionisani preko neke firme, agencije su njih pripremali intenzivno za kopnenu operaciju. I ta je kopnena operacija osvećena u korenu. Javili su nam opet Albanci iz Albanije. Oni preslače sve te u civilno dela. Pazite, baš sam ja bio operativni i pozvao sam i rekao gore Generalnom štabu ministarstvu, to pripremio, bit će tu neki novi račak. I tada je objavljeno u štampi, priprema se nova prevara i tako dalje, i to je osujećeno. Dakle, pazite, mi smo dobili jako bitne podatke na jedan način bez obaveštenih organa, znači može se doći i tako. Kako da ne? I tekako do vrednih podataka. I često puta nisi u poziciji da proveravaš svaki vredan operativni podatak, obaveštenih podatak, mora da se proveri. Ovde vidite, nije bilo vremena, ali se ispostavilo da su svi podaci bili tačni. I to je sad jedan, pazite, sad je dodatno sa tim ljudima izgrađena veza poverenja. Znači, oni sad više ništa na tom planu rade, nema ni potrebe, ali tada su nam dali ključne podatke. I možda su shvatili da mi nismo borili taj avion i letao iznad Kasane, da smo imali dobru volju, pa posle nisu mnogo bombardovali. Bombardovali su tamo gde su znali da su raketni sistemi, bombardovali su vezano za Žanjicu, mi su im oborili jedan avion koji je pao na obolu Skadarskog jezera, na kraju to se krilo od vlasti koje su već šurovale tada sa zapadom, da je bila pilot žena, pukovnik, teško povređena, ona je lečena u kliničkom centru, isporučena je posle na hrvatskoj granici njihovim ljudima i tako dalje, ali oborili smo im nekoliko bespilotnih letelica, ali jedan još zanimljiv podatak je da kod Cetinja krstareće rakete lete 50 do 100 metara iznad zemlje. I one je koštaju, Bogu ima, od 800.000 dolara, negde do par miliona, zavisi zašto, kako, koju boju u glavu nosi. Ali toliko je nisko letala da je krilom zakačila i zarila se, išla kroz zemlju, izgubila na brzini, snazi i zarila se. Znači nije se aktivirala. Mi smo nju pronašli i pošto oni imaju jednu vrstu kamere koja snima teren, prati, tamo je ubeleženo, kodirano cilj i tako dalje, ona prati, koriguje kako leti i kad vidi cilj, ona se propne direktno na cilj. Našli smo da je kodirano tačno godinu dana pre nego što je ona pala. Dakle, to je bilo sve lari fari, da će pregovori. Oni su unapred odlučili da trebaju da nas bombarduju, da rasture Jugoslaviju. Imamo opominu se što se vremena tiče. Moram da kažem da slušajući, ja sam mlađa i bombardovanje sam sačekala kao student, ali slušajući vas trenutno i celu tu priču, ovo bi stvarno moglo da uđe kao ona Mišićeva strategija u neke svetske udžbenike, kako su Srbi došli do podataka. Da, može, evo je jedan odgovor generala za kraj. Je, može, da. Da li smo mi ili je NATO pobedio u obaveštenom ratu, kratko, i da li smo izgubili Kosovo i Metohiju ili ne? Zašto bi ja rekao da smo mi pobedili kad su oni sami rekli da su... Da smo mi pobedili. Da su oni izgubili. Znači, u obaveštenom ratu. Ako dobro prizna glavni komandant NATO-a da je jedna od 10 najboljih u svetu, on druge nije ni video. Znači, pre svega, znači, doživeo je, napisuje memoari su mu ovoliki, to je sramota, kako je vrteo tamo. On je računao na predsjedničku funkciju, da će biti predsjednik, jer se i kandidovao pre. Ali ima u njegovom memoarima priznanje da je igrao na jevrejsku kartu. On ili supruga je, su poreklom Jevreji, a ministar odbrane je takođe jevrejsku porekla. On je očekivao da mu produži još godinu dana, znači mandat, i posle toga da mu pomogne za kandidaturu, za predsednik i tako dalje. Dobro, priznali su da su izgubili. Smenio ga je u Japanu, se on našao, smenio ga je u 23.00 od Setaman, ženi pohvalio, sa Viljem Perijem je upravo sad završio, odnosno ne, dan u toku dana i tako dalje, i da mu obećao podršku za sve. U 23 uveče, ne znam koje to vreme po našem bilo, u svakom slučaju, ili, a uglavnom, tad ga je smenio sa funkcije. Jesmo li mi izgubili Kosovo i Metohiju ili ne? Ček, polako. Znači, to je drugo. Video si šta je rekao
savjetnik ovaj Trumpov. Treće, dokazi da smo na vreme otkrili planove i da smo po tom scenariju praktično vodili odbranu u celo onih 78 dana i da smo izvukli, znači, i vojsku i ljudstvo naše, to ti znaš, da imamo, da među ljudskim žrtvama imamo veći broj žrtava od od OVK nego od NATO-a. Znači, mi nemamo ni ljudske, ni materijalne žrtve praktično koje se mogu verifikovati da je učestvo, odnosno uzeti da smo učestvovali u ratu, u sukobu sa jednom koalicijom koja je takvih razmera. Prema tome, Jugoslavija, govorim, je dobila obaveštaj. A da li je dobila kosmetrine? Da li smo izgubili? Jugoslovenska vojska nije poražena. To su dve ključne stvari. Znači, nije poražena i dobila je obaveštajni rat. Pitanje sljedeće je šta? Da li smo mi izgubili? Kažu neki, izgubili smo mi odavno Kosovo i Metohiju. Neka kažu oni kako može da... Kaže, mi smo kapitulirali Kumanovskim sporazumom i rezolucijom. Nije tačno. A to su najveće gluposti. Nije tačno. NATO je tražio još negde, otprilike u drugoj polovini maja je počeo da traži mogućnosti da dođe do nekog... Zato što su im otkazivali njihovi piloti, niste više da lete, države su otkazivali. Do nekog dogovora, ali da ne bude postiđen. Oni su imali 25. aprila 50 godina obeležavanja, 50 godina formiranja NATO. I tad su smatrali da će to biti objavljeno celom svetu, da više ne poštuju da Ujedinjene nacije, da ih ne obavezuje povelje Ujedinjenih nacija, da im ne trebaju rezolucije i da mogu da intervenišu svuda po svetu tamo gde su njihovi interesi. Ima, u njihovoj doktrini ima pet tačaka koje su oni projektovali, koje su, znači, jedna je uništiti Jugoslaviju, druga je uništiti, iskrcati, spustiti snage sa centralnog bojišta evropskog na prostor Balkana. Znači, druga je ono što su uradili sa bliskoistočnim i severnoafričkim zemljama, znači sa Libijom i tako dalje. To je druga tačka doktrine. Treća je ući u sukob sa Iranom i poraziti ga, razbiti južne sovjetske republike, islamske. Četvrta je zaokružiti Kinu i sa mora i sa kopna. Sa kopna. Znači, to su tačke njihove potencijalne intervencije i peta je intervenisati svuda na zemaljskoj kugli gde postoji američki interes. Od toga uništili su dole afrički prostor, Jugoslavija je kako je prošla, ali smo mi sami krivi. Što se tiče, znači, mislim na SFRJ, što se tiče, znači, Jugoslavije ili Srbije, znači, ona nije poražena. Ona jeste devastirana u smislu štete koje je naneta. Znači, svaka žrtva je velika, ali u takvom ratu se drugačije računaju žrtve. To je ključ priče. Sada je za zelenim stolom urađeno to što NATO nije uradio. Isporučili smo im sve te koji su izdesovali rezoluciju i kumlenski sporazum u Hag. I generala i predsjednika. To je poraz politike. To je poraz politike, a ne vojske. Dobro, evo, mislim, ovim ćemo da... I pitao si me još na kraju nešto od, osim ova dva, nešto si... Ne, to je... Dobro. Ne, da, nismo izgubili, to je bilo ključ priče. Znači, dobili smo obavešteni rat i vojska nije poražena. Tako, nismo ni pobedili NATO, ali nismo ni izgubili NATO. Dobro, ali nisu ni oni pobedili. Nisu ni oni pobedili. Moram da priznam da u ovom serijalu, ovo je bilo jedno od najzanimljivijih emisija, bar meni, i uživala sam, gledali ste petu u serijalu emisije o raspadu, odnosno razbijanju Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala vam što ste mi pozvali.